Pozdrav! U ovom videu pokazat ćemo instanciranje, kretanje i input. Kada otvorimo novi projekt, prvo što ćemo napraviti je desni klik u Hierarchy window, 3D Object i Plane. Dok nam je plane označen, na Transform komponentu stisnemo desni klik Reset. Stavit ćemo po X-u 10 scale i po Z-u 10 scale. Napravit ćemo novi 3D objekt i to će biti kapsula. Kapsulu ćemo podići po Y za 1. Još ćemo napraviti jednu kocku. Isto ćemo ju podići za 1 i stavit ćemo joj scale sve parametre na 2. Kocku ćemo malo udaljiti po x, y osi. Napravit ćemo u Assets folderu novi folder na Create, pa gore folder. Nazvat ćemo ga Objekti. Isto tako ćemo napraviti Create folder Skripte. Ući ćemo u folder Skripte. Napravit ćemo desni klik, Create C# script. Napisat ćemo unit main. Otvorit ćemo tu skriptu i otvorit će nam se ovaj template skript. Ono što nam je jako bitno je da ime skripte bude jednako imenu klase koje je pod monobehavior tipom. Monobehavior tip, baš kao i start metoda i update metoda, dio Unity Engine namespace-a. Ukoliko maknemo taj namespace, više nećemo imati te metode i ovaj tip klase. Monobehavior čini to da ova klasa može biti komponenta nekog objekta u sceni. Prvo što ćemo napraviti, napisat ćemo public, radimo varijablu koja će biti javna, imat će float vrstu i ime će joj biti movement. Početna vrijednost će biti 10 jedinica. Spremit ćemo to sa Ctrl save-om. Otići ćemo u editor. Nakon što nam iskompajla, stisnut ćemo na kapsulu i dodat ćemo joj skriptu kao komponentu. Samo ćemo povući skriptu ovdje. Sada nam je skripta jedna od komponenti i transform koja je osnovna komponenta svakog objekta. Ući ćemo u skriptu. Update metoda se čita svaki frame dok je igra upaljena i dok je objekt u sceni. Pod update metodu napisat ćemo transform.translate, otvorena i zatvorena zagrada, i u zagradi ćemo napisati vektor 3.forward puta movement puta time.delta time. Na kraju ćemo staviti točka zarez i Ctrl save ćemo stisnuti, Ctrl S. Rekli smo da je naša skripta komponenta sada one kapsule. Transform ovom riječi uzimamo transform komponentu one kapsule i translate funkcija nam pomiče objekt. U translate funkciju upisujemo formulu kojom želimo da se pomiče objekt. U ovom slučaju želimo da se pomiče unaprijed, želimo da se taj vektor množi sa našom postavom movementa i želimo da se toliko kreće u 1 sekundi. Rekli smo da se update čita svakim frameom,
Neka računala imaju 40 frame-a dok ova igra je upaljena, neka računala imaju 60 frame-ova. Time.delta_time je faktor koji računa razliku između frame-a i sekunde i prilagođava ovu formulu sekundama. Kada smo to napravili, možemo pritisnuti tipku play. Vidimo kako se kapsula udaljava. Sada smo napravili i pokazali kako se objekt miče u sceni preko skripte. Sada ćemo isprogramirati funkciju koja nam daje kontrolu nad tim objektom. Učit ćemo u skriptu. Ispred transforma napisat ćemo if. Otvorit ćemo zagradu i zatvoriti ju. Napisati input.getKey. To jest ne točka, nego otvorena zagrada i zatvorena zagrada, a unutar zagrade ćemo napisati key kod .w. Ostatak funkcije možemo staviti u isti red kao i ovaj if sud. Stisnut ćemo Ctrl Save i idemo pogledati u Unity što se događa. Možemo pomaknuti kameru. Stavit ćemo po Y6, po Z-u 10 i rotaciju po X-u 20. Stisnut ćemo play. Sada, kada stisnem tipku W, jedinica se kreće, a dok ju ne držim stisnutu, jedinica stoji. Idemo napraviti isto to za sve ostale tipke. Kopirat ću ovu liniju koda 4 puta. Napisat ću V, A, S i D. A mi je kretanje u lijevo, što znači vektor 3.left. S mi je kretanje nazad, što je back. I D mi je kretanje u desno, što je right. Ctrl Save ću stisnut i vraćam se u Unity. Stišćem play i stišćem V, A, S, D. Evo, imam potpunu kontrolu nad ovim objektom. Ok. Sada smo pokazali kako se uzima kontrola nad objektom ili kako se daje kontrola objektu. Sada ćemo napraviti instanciranje. Stisnut ćemo desni klik, Create Empty. Preimenovat ćemo objektu Game Manager. Napravit ćemo novu skriptu, desni klik, Create C# script, gm, dole crta, main ćemo ju nazvati. Ući ćemo u tu skriptu i napravit ćemo public game object varijablu zvanu prefab. Spremit ćemo to. Možemo napraviti varijablu zvanu prefab1, kopirat ćemo ju i nazvati drugu varijablu prefab2, no drugu varijablu ćemo staviti private. Spremit ćemo to i otići u Unity. Kada nam se iskompajla ovo što smo promijenili, stisnut ćemo na Game Manager i povući ćemo ovu skriptu u Game Managera. U inspektoru pod komponentama vidimo skriptu i u njoj vidimo da nemamo prefab2 ispisan. To je zato što je prefab2
private varijabla. Otići ćemo u skriptu, više nam ona ne treba, sada razumijete razliku između public i private. I spremit ćemo ovakav slučaj. Sada ćemo staviti našu kapsulu, povući u folder objekti. Kada otvorim folder objekti, tu nam je kapsula. Sada smo ovaj objekt iz scene spremili u svoju biblioteku ili pohranili objekt. Sada možemo izbrisati kapsulu iz scene. Otvorit ćemo Game Manager i povući ćemo kapsulu iz našeg foldera u prefab varijablu. U Game Manager skripti upisat ćemo if input.get mouse button down u zagradi 0. I onda u nastavku, ako je ovo istina, napisat ćemo instantiate. Otvorit ćemo zagrade i zatvoriti, a u zagradama napisati prefab. To je ova naša varijabla koju smo prije napravili. Zarez vector3.0 zarez quaternion identity. Na kraju linije ćemo napisati točku zarez i stisnuti Ctrl Save. Svaki put kada stisnemo tipku, napravit će se novi prefab. Idemo u Unity. Prije nego što pokrenemo, plane ćemo spustiti na -1. Isto tako, cube ćemo spustiti na 0. Sada možemo stisnuti play i možemo stisnuti lijevi gumb miša. Nastao nam je jedan naš objekt. Mogu ga pomicati kao i prije. Ako opet stisnem, nastat će mi još jedan objekt. Ako opet stisnem, nastat će mi još jedan objekt. I tako u nedogled. I kao što vidite, svaki od tih objekta imamo kontrolu nad njim. Eto, sada više toga znate, pa možete upotrijebiti u svojim projektima.